Ah, sinoć pričao bi neke trebe. A nemoj to da im prskaš. A da puni kaku. Vidite kaku. Marija. Kakoć. Eno, vidiš, polako ulaze. Eno, ušli dvoje, tamo troje. A, vidiš, evo i još su napolje jedu. Okuša se ja. E, dobro, evo vidiš. Eno. Eno, i ono će crno. Puni, puni. Dobre. Nemoj da ih biješ, bre. Mami, ja da ću sam najveći dobro. A nemoj da ih biješ. Nemoj da zatvaraš, neka možda će izađu. A ima tamo buve, bre, dolazi ovamo. Dosta, ajde. Ajde, izlaze non stop. Ajde, ajde, ajde. Ajde, izlazi, bre. Filipe, izlazi odatle, nemoj se puniš tamo buvama. Će se češeš ko jarac. Ajde. Pešto. Ajde bre, Filipe bre. Pešto. Ajde beži, ajde izlazi Filipe. Ajde lepo zatvori vrata, nemoj da se zezaš. To, slađo! Sinoć prečerao, ha, velike trebe. Evo ga, žuć, žućo, čao, žućo. Era ga Billy, prska.
Bezdući kući.